Dobar dan, dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Bolje te našo. Vratilo se bolje te našo, a možda moramo da se vratimo na zdravo zdravo. Ne zna se šta je pak suzni. Ne znam. Sponzor ove emisije je kladionica Meridian Bet. Probajte sreću. Kockajte se odgovorno. Kod, na sajtu MeridianBet. Kod 675 za 10% popusta na hlače. Hlače su pantalone, brate. Pa da ne može igrati kugaće da budu. Ne može. Ne može. Na donje rubije. Pomirišite. Ima za muškarce, ima i za žene. A ima i kod 675 koji će vam doneti popust. Pomirišite udobnost. Mi ćemo da vam stavimo, a vi ga pomirišite. Mislim da vam stavimo kod 675 ovde. A vi tako je. Idite da pomirišite. Znači, ne znam da li ste nekad nosili gaće od bambusa. Možda niste imali priliku. Ali ako niste, mi preporučujemo. Mi ih trenutno nosimo, mislim da nema smisla da pokazujemo, jer niste došli do 2000 lajka. Ali... Ali je udobno. Jeste. Osjećam se jako prijatno i jako je zvezda izgubila 20 razlike. Brate, be, ne mogu ni lopta, ništa ne stavimo. Brate. A sad? A tu je i ostatak scenografije. Ovo je najjači deo. Idemo! Idemo Monte Carlo, danas Monte Carlo, sutra, tako, to mi tetka inače. Mike James! Postaje najbolji strelac Euroligi ikada. Koliko si to uzbuđeno rekao, brate. Isto ko što on bi uzbuđeno ono što se prekinu utakmicu. Lele, brate. Koliko mu je neprijatno bilo ovo čovjek. Kakav cringe, brate. Ne znam da li je za Lebrona bilo ono ulaženje novinara u NBA. Beše li? Beše, be. Ja mislim da beše. Alo, ovo mi... Predade mu... Karimu predade loptu, a beše i slikanje, da. Alo, ovo mi je baš nekako bilo... Bilo mi je baš aprijetno. Prvo što brate, Monakova arena nije bila puna. Podbroj jedan. Znači, ali mu je bila familija tu. Da, ali nije bilo krcato u smislu da nema mesto, brate. Bukvalno, ja mislim, ja i ti da smo otišli na dan utakmice, pitamo imali dve karte. Ma ima, be, tamo posla, znaš. Na blagajnu, lagano. Ne mora platite. Ali, baš mu je bilo neprijetno, brate. Da, da, pa bilo je skroz ono... Znaš, okej, okay, ono početak kreće čestitanje, zvezdini igrači aplaudiraju, ali ono kad su krenuli stojiv, svi brotoni dalje slikaju. Najjače, to mi je... Ono čekav da izađe novinar i da nastavimo utakmicu. To mi je... Onda je na liniju za slobodno bacanje ako nikad se naređaše novinar i on stoji u fazonu. Ama svi stoje, i oni igrači oko njega stojiv čekav i oni, brate. A GOAT Euroligi, šta reći? Da, nije GOAT možda, ali... Pa dobro. Na njegovoj strani je sad ovo. Može se priča o tome, brate. Može da se priča o tome, a može da se priča i o tome kako je Monako u nekoj drugoj, trećoj brzini samleo crvenu zvezdu. Znakove života pokazali Luka Mitrović i Jagodo Santos, verovali li ne? Pa verujemo, zato što je zvezda izgubila. E, ali nije Jago imao one njegove karakteristične greške, ono što mu se uvijek dešava. Nije. Tri izgubljene lopte. Samo. Nije preterao. Nisi ga psovao. Nisam, vrata. Koje ću ga psujem? Više. Ne psuješ obelicu. Dobar je bio Jago. Bez obzira što smo izgubili, mislim. Jasno je svima da on nikad je dobar. Tog je kvaliteta da se mora izgubi. Ali manji broj grešaka nego njegovih, nego uobičajno. Luka Mitrović je najbolji igrač Crvene zvezde. Povratak u formu Luke Mitrovića, to sam teo da kažem kad si da završiš za Jagu. Nema tu šta. 18-10, brate. Školuje, brate. Bilo koji centar je nasprav njega, on ga školuje. Bukvalno. Jer stvarno ima ubitačnu leđnu tehniku, jeste. Nema tu šta. Da, da. Ma ima i ubitačnu leđnu tehniku, ima i finte, razumeš? Da, pa to, prodajem. Na to mislim. A mnogo je... Ja mislim da ma njegova najbolja karakteristika, kako god smešno da je imao je dve asistencije, ali njegova najbolja karakteristika je izlazni pas. Mnogo je opušteni short roll. Da, izlazni pas i ona dodavanja
kad se ispusti kad neko trči, uvek pravo dodavanje. Što? Čak je jedan napad je izgubio loptu na udvajanje i sljedeći napad, ja mislim, opet ste mu ispustili i opet su ga udvojili i on preko dvojicu pop samog Bolomboja, ja mislim, u raket najde. Što je najjače, evroligaški ekipe su to isvetile, pa sad je scouting dosta akcent na tome da kad se on otvara i shorter, da odbrane to. Zvezda... Nemanja Nedović. Nemanja, dobro, da kažemo prvo, Zvezda igra sad čisto da prođe sezone. Ajde, završu. Moj predlog je da se Andrej Kostić registruje. Naredne šest utakmici i da gledamo tog mladog momka. Mene izuzetno raduje što je Lazarević igrao 17 minuta. Realno završeno je, daj da vidimo što da ne igra malo više. I dobro odigrao. Da, solidno. Jes da beše za koš, taj preko njega, ali... Pa jedino... Morao je bel preko njega, ali preko Branka. Morao je preko, da. Pa jedino, šta mislim, loše, šta mu je ispustilo indeks, imao je 7 poena, ali 4 napravljena faulova, znaš. Da, pa... Mislim, generalno je Zvezda ovaj meč imala probleme s faulovima. I male su neke sudijske odluke gdje sam ja pomislio, brate, za ovo faul. Ali, brate, došlo si u gosti, ne razumeš. Dobro, došao si u gosti i ušao si malo agresivnije. Da. Gillespie je baš agresivno ušao kad je ušao jedan lik 10 minuta odigrao 5 faula napravio. Jeste. Mislim, dobro, što pa i da ne uđemo, pokazali smo da imamo želju da se nadmećemo, samo što stvarno je onako ubitačno. Pa tu ste trenutno je ubitačno. Do poluvremena ste tu bili i tu onda je samo Donta Hall krenuo u drugo poluvreme da zakucava sve, brate. Sve da hvata, brate, bukvalno. Da, malo nisu svi bili raspoloženi, realno, i Kemba je ubacio 6 poena za 5 minuta. To je za njega raspoloženo. To mu rekord za sezon, brate. Ja mislim. Koliko sad ima? 98. Ali je Elio Kobo, brate. Kakav igrač. Oni ste bekovi, brate, od 9 metara. Najubitačnija leva ruka Euroligi, brate. 14 poena, 7 asistencije, 4 skoka. Baš je dobar bio, brate. Svi, kad se pogledam onako, svi su dobri. Imaju različite opcije za različite timu i to se vidi na svaku poziciju kod njih. Ali realno se vidi na svaku. Da. Imaju Mamža i Teja kad dođe neka grdosija od centra. Također kad dođe nepokretan centar u odbranu, imaju njega da ga koriste. Ste dole. Imaju Petra Kornelijeja ako dođe pokretan centar da izlazi, da juri. Imaju Motejunasa koji možda radi i to i ovo. Četvorke, prošli put smo komentarisali možda i par najboljih četvorki u Euro. Blossom Game i Brown su stvarno, brate. Brown, kako se postavlja lig za faul? Među najbolji defanzivci Euroliga, ako ne i najbolji, ali kako se postavlja za faul u napadu, brate? Svaki put kad je bio faul u napadu, ja sam bio u fazonu, ono kad se desi u igru, ja sam bio u fazonu, malo ovo nije faul u napadu. I onda pustu sporeni snimak, on perfektno namešta. Znači, perfektno stane, ono, da. Ono Nedoviću kad osudiše, ne znam da li dobi tehničku tad. Da. Ja sam mislio, čim sam video na prvu reku, ma nema šanse da ovo faul u napadu. On, brate, savršeno stao lik. A vidiš ga, brate, ti dok prateš igru, vidiš ga kako se kreće sve vreme u fazonu, si makrtao sebe kako je faul u napadu. I onda stvarno sporeni snimak ga vidiš. Pravi tajming da školski stane, da stane samo, a Nedović, hvala Bogu, za to je stvoren, da ga loviš. On bata, ulazi s noge, vrate, gore, znači ulazi, upada među petoricu. Nemanja, kažu, igra na svoju odgovornost, muče ga neke povrede, možda može i da iskulira, iskreno. Nije sad pa nešto da mi mnogo jurimo u tu Euroligu, sad nam dolazi i Krka, mislim, možda da igramo, kažu, Trey Tompkins će igra. Možda pominemo i bez njega ako je već na njegovu odgovornost, jer stvarno gori u želju, brate. Produžen mu ugovor, Trey Tompkins. Do kraja sezone. Ali da, gori u želju Nemanja. Nismo toliko gledali, nažalost, Javonte Smarta. Bata je digao 2 trojke i bilo je u zonu. Ovo je gotova utakmica za mene. Lik je uspeo za 10 minuta plus minus da ima minus 22. A što pauziramo, to govori. Mike James, daj pa, a ko je sad? Čeve, što ulaze ovi, brate.
Dobro je oborio rekorde. Koje rekorde? Ko je bio ovaj? Pa ne znam je on to. Sve u svemu, Zvezda izgleda loš. Ali ne mora se brinemo. Ne znači nam je da izgledamo dobro. Ne blistamo nešto i možda je vreme da se vide neki drugi igrači. Zato dajte tog Nikolu Topića, Andrej Kostića već u sledećem kolu da gledamo taj duo. I Javonte Smart. Taj trio da bude s polja. I dole Trey Tompkins, Luka Mitrović. Tu petorku startnu oči na sledeću utakmicu Evrolike. Evo ja sam za. Janis Čusi. Da vidite, Joanis. Da vidite šta znači igra u tranziciji. Šta znači samo igra u tranziciji. Nepostavljeni napad iznuđuje preuzimanje, Topić i napada svako. Svako, apsolutno. I nema problema što praviš. Sve najbolje ekipi Monaka u nastavku sezona. Lepo smo se družili ove godine. Meridian odvede navijača nekog da odgleda utakmicu. Nadam se da se lepo, lepo proveo čovjek, da. Da je i on odradio neku sliku od Mike Jamesa, malo je prostor. Pauza je bila malo duža. Mi se okrećemo obavezama u ABA ligi i obavezama oko dovođenja tima sledeće sezone. Biće ludilo. To smo već rekli. Već smo rekli. Biće ludilo. Već smo najjači. Samo jedno želim. Da se peva Maroš na Drinu. To i da Nemanja Nedović dođe ispred sezoni da kaže ovo je najjači zvezdin tim. Da se ali sve ne, upalimo ja svi. Da kaže, pogrešio sam što se tiče prošle sezone, ovo je najjači zvezdin tim, tako da ne glasi. I onda vedete svoj Opulus u otkaz posle te utakmice. Ma pitanje je da će od te vodi sljedeću godinu. U optice su nekoliko imena, šalim se. Nije niko u optici. Verovatno će ostane čovjek. A realno što pa i da ne ostane. Bro. Duško, vrati Duško. Ma neće Duško, ja mislim tu figurira... Tu da se odradi, znaš koja malverzacija, da se pozove Milenko Topić da bude trener da bi pokušali Nikola da ostane. Če dođeš ako... Sina možda govoriš. On reče neće, ali ajde. Ajde nešto da izmuvam. Brate Milenko Topić, 9 utakmice, 10 vodio Zvezdu, jedan trofej. U svojem KLS-u. Lagano. I to sa Jamesa Feldina i Rochesti u ekipu. Pa vi ga sad možete vratiti opet u svoj KLS-u. Tama na vreme to stavi Topića i posle 3 utakmice u sledeću sezonu mu date otkaz. I Topić vam ustao. Neću bro, što bi na Milenka Topić, Milenka Topić, znači koja on može, on Igora Kočević kad bi došli kod trenera, on može da greši beskrajno. Što se mene tiče, to su legende. To je ko Branko Lazić kad ostane posle, a muši da si dostane. Ma nema, ali stvarno čitam bre neki komentari, neko je ostavljao za Topića kao bila bi mu greška kada ode u NBA, ne. Da li postoje ljudi koji ozbiljno to mislite, brate? A kuda bi ljudi? Ljudi ve... Taj ako ode u San Antonio, brate. Ma to je, ma NBA generalno je druga dimenzija, ti ideš tamo, to je druga, drugi način razmišljanja je tamo, za razliku od naš. Al, ma ideš okay, da malo lovicu neku uzmeš, da malo se tu... Normalno, prvenstveno to, brate. On za 3 sezone ne bi mogao da uzme u Zvezdu koji će uzme za polu sezonu tamo, razumeš? Jeste. I to na ruki uzme, brate. A nije da nema potencijala da ne igra to. To ti pričam, a igraš i dokažeš se i posle ruki ugovor, dobiješ, brate, ma će igra taj već. Finu kesu, brate, dobiješ. Samo praviti, mislim, nadam se, znači, da će nekim čudom da ostane u Zvezdu, jer ako ostane sledeću godinu, on osvoji muku. Ma nema šanse. Ma ne ostaje, pa ne znam ko je da je. Da me Miško već govori, sad će ostane. Bukvalno. Ne, već će ga ostane. Čuo sam se s Miškom, Miško govori, brate, će ga ostane. Ne moj se žali, će ga ostane. Sve okej. Okay. Ostaje već 100%. To je rekao ime Partizana za Yamada. To ti sređen? To ti završeno. Ava mu si tudi se. Kog? Može. Ne zebavaj me, toliko se znao da ti ne mogu završim njega. A ne, pričao Partizanu, većao da će staje. Partizan! Koliko? Ma njima koje daš, brodiće to je. Koliko pare imaš, da koga je? Koliko mu možeš daš?
Koji im daš, dođe će si nosi. E mu daš milionče i tu je. A, selimo se u Milano u Media Center. Forum. Ma sad ću ga nađem. Forum piše samo. Pa samo forum piše. Ajde be, forum. U neki forum. Šta znači forum? Fora. Koji će meriš pritisak? Pa ću ga merim, on mi nizak, ali ajde. Ustao sam malo pre. A to ti je za pohvalu, brat, ustao si malo pre. Nemoj pričaš koliko je sati. Trenutno je 9 ujutru. Ajde, brate, ljudi ne znaju da ja radim samo drugu smenu. Na koji će gaš? Samo kaže ime Šabaz ne ipiš. Kakva utakmica, brate? Ako je 121-86. A, dobar ti pritisak, brate. Nisi se toliko iznervirao. Nije strašno. A, Milano Partizan, još jedna u nizu do lepih utakmica za gledanje, a učesnik tih utakmica je Partizan. Iskreno. Jeste napadački. Iskreno. Napadački, stvarno dobro. Partizanu je utakmicu u Euroligi u poslednje vreme sve jako interesantne za gledanje. Evo, pre nego da uzemo... Sam kad ga Boklo primi loptu. Samo da... pre nego da uđemo temu utakmice, mene zanima, znači kako si sad okrenuo na Partizanov roster, mene zanima... Ko je višek? Pogled i koji su se razgovori obavljali kad se dovodio Jalen Smith. Mene to zanima. Ali ozbiljno, ajde. A šta smo mi pričali kad se on dovodio? Možda pomogne, ne razumijem. Šta je bilo razgovor, jer mu je data šansa, pa mu nije data šansa, pa sad uopšte ne igra. Pa iskreno nije dobio šansu. Šta je? Ne, imao je nekog utakmice s povišenom minutažu. I na nekog koji je pokazao dobre stvari. I što sad ne igra uopšte? Ajde. Jer, stvarno mi je malo mi je glupo da ne dobijamo objašnjenja. Ako je povređen, a ja to nisam video, evo, ja sam debil, otvoreno kajem što ovako pričam. Pa ne igra zato što Aleksa dobro igra. Da, ali da mu ne možemo nađemo 7 minuta nekih, da se neko odmori recimo, ajde. Aleksa 32 minuta odigrao, da li nije mogao da odigra 27? A Aleksa u vrhunsku formu trenutno. Pa jeste, ali da li Partizan može da bude u vrhunsku formu ako mu je Aleksa najbolji igrač? Ne, iskreno. Znaš, jer tu... Uz veliki respekt za Aleksa. Tako je, ja ga obožavam, i sve, ali koliko Partizan ima drugih napadačkih oružija, Aleksa samo treba da nalegne tu i da bude u onim momentima kad je Partizan u krizu. Da, bukvalno da povuče tad. Izmisli neke poene i sve, ali mi sad ako očekujemo od Aleksu da bude najbolji poenter svaku utakmicu i Partizan da dobija, pa onda, znači ako smo do toga došli... Onda 103 miliona na Kevina Panter. Bukvalno. Ako je to tačno, sad... Ne znam ja. Ja samo pričam. Zoki, ne znam on brojke. Ja samo pričam što čujem. Šabaz Napier najbolji igrač utakmice. Ko se ne slaže sa mnom, ne mora, ali... Just. Jako... Ne slažem se. Shavon Shields. Shavon. Dobar je bio i Shields. Ali Šabaz Napier u neki kritični momenti povuku. Jeste, slažem se. I ali... znaš, malo ti... Malo mu daš njemu prednost iz razloga što znaš u kakvu je formu celu sezonu. I sad je odigrao, stvarno je odigrao jako dobru utakmicu, yes, brate. Jeste, ali... Shavon. Ja sam teo sam da ti napišem Partizan otvara utakmicu 8-0 serije. I ja, znači, teo si. Slušaj, 8-0, ja ulazim na WhatsApp i krećem da ti kucam, mo sva je mogu. A daš? Zebancija, neozbiljno. I rekao, aj ću sačekam, rekao, sad se Milano vrati za minut, 100% sam siguran. I ostavljam telefon, Shavon Shields ulazi u seriju od 10-0. Sam. Paklen je, brate. Čekaj, brate. Paklen je šuter, majke mi, i on i Hall. I na kraju odigrao celu dobru utakmicu, ja mislim bio i najbolji njihov pojedinac i kada pogledaš indeks... Da, najbolji pojedinac je indeksno bio. I tako da, Partizan, mislim, opet pokazuje neke iste stvari sa istim padovima u igri, znači oni su poveli i toliko je, znaš i koje, pucalo je samopouzdanje na celu ekipu, znači vidiš ono, grizemo, udvajamo, odbrana se, mnogo dobro igra,
Znači čak sam za Franka rekao u prva nekoliko minuta, Lili brate ga šta dobro odigra odbranu. Ej da, on sad ima momenti brate, bukvalno, u svaku utakmicu ima po neki moment gde odigra dobru odbranu. I onda samo krene na puca brate, izgubimo jednu drugu loptu, ostavimo, ja opet kažem da je među najbolji šuter u Euroleague trenutno, Shields, ostavljamo ga samog. Još na polu kontru neko, on to što trči sam dođe na toliku, pop namestio, pa čekaj brate. Koji će? Koji da već čeka? Nisi namestite vila. Neko istimo nije dan foul brate, pa zasećimo neku kontru brate. I nema, mislim, to nije, što je Partizan nije zbog toga izgubio utakmicu, ali eto, kako mi na našu seriju moramo da dozvolimo i drugoj ekipi da uvati priključak. A to generalno problem i Zvezde i Partizana. Jeste. Celu sezonu, jeste. Generalno problem na oba tima. Ne umemo da iskoristimo momentum, brate, jedni i drugi. Jeste. Da iz krila da nas ponese se. Vi ste opet koristili Zvezdu, uopšte nije koristili. Milano... Zvezda je koristila ona u prvu utakmicu, brate, u Euroleague. Koja je protiv Vasova, tad se upališe, brate, svi Nedović počeo pravi neke facer u fazonu. Osvajamo. Sad će se prošetamo stopom. Da je od Boga zdravlje, ne. Tako je pričao na klubu, od Boga zdravlje. Samo tukaj zdravlje da nas posluži. O svojim uku. Milano, vrlo zanimljivo, kad god pogledam roster Milana na koji igra na tu utakmicu, shvatim da uvijek neko fali, brate, kod njih. Me mi to nemoguće, brate. Jest. Uvijek, brate, sad ga nema tonut, brate. Već 2-3 godine, da bi pa beše na klupu. Još neko je na klupu, beše na... Onaj mali što nosi broj 3, onaj Italijan, kako se zove, on ga nema isto. Jeste, nemo... Spominjamo ga protiv Zvezdu kad ga spominjamo. Da. Uvijek neko kod njih fali, ali na kraj se taj Milano će se umešati za borbu za play-in. Vrlo moguće. Pa će se umeša. Tu su. Pa na 12 su. To će se umeša samo da, ono, da pobede 2-3 utakmice i gotovo. Jer pazi, Shabazz Napier i dalje ima probleme. Bukvalno, ali pazi. Ko se seća? Prvi mandat Milano i Zenit pre to. Shabazz Napier iz driblinga, kad se ostvari izolacija, kad mora on da napadne u izolaciju, iz driblinga apsolutno svaki put pravio je prednost, brate. Bo da. Ostajao, jer stvarno je ubitačan dribler. Promena ritma mu isto... To nema ove sezone. Nema. Ove sezone ga puno puta isprate, i to centri ga isprate. Znaš, čini mi se da nije radio ovo leto. Iskreno. Da. Što smo pričali. Sve izgubljene lopte protiv Partizana su mu bile tako. Yes. Jednostavno dribbling samo stane s dribbling i ne zna gde će. Da, a ovaj ga zatvori ka boklo ga zamisli, zatvori ga ka boklo sa sunešaj ruke i on nema gde izgubi loptu. A inače, ja mislim da se taj čovjek vraća. Pogotovo sledeće sezone, baš me zanima sledeće sezone. I gde će bude i kako će igra. Come to Red Star, bro. Pruži ruku pomirenja da još jednom pokušam. Ali pazi, Bruno je dobar na Switch. Stvarno, ja ne mogu da ga ne kritikujem mnogo na Switch, ali jedno, ne znam, razmišljao sam baš o tome, da li on, brate, jer uvek i primi na kraju facu, jel nekako, nekomu obično da koš. I razmišljao sam se, to smo dosta puta spominali, razmišljao sam se, da li sam on, brate, umori, brate. Jer znaš kad se spusti, pogotovo kod centra, aj kad se spuštiš i 2-3 finta ostaneš tu i na treću viš da je dižeš ruku u fazonu si lela, odbrani se i crko i primiš je, brate. A brate, znaš... Da li ga to ono, psihički uništi, brate. Ali dobar na tim switchevima, volim šta Partizan pokušava s tim. Samo delo je nezinteresovano. On je ceo kad ga pogledam, jeste, brate. Jeste, on znači... je ceo ta... Jako je... Evo da ja ću ga pohvalim ovaj meč. Bio je stvarno... Pristojan je bio ovaj meč. Stvarno. Ali... Opet Partizan ima tu ideju da on... Napada mis mečeve dole. Znači... I udvojiše ga dva put. Ja mislim jednom izgubio loptu. Baš pred kraj ili nešto. I ono jednom kad dade koš u svoju lela, koliko je nespratno izgledalo ono, brate milo, ne mogu tri put izbaciš i on go na kraj nešto iz ovoj i daj, uspavljaju još uz ovo. Isto se on holo ovaj čovjek da sprem njega izgura ga s polja. Pa opet i malo momenti, be, brate, sam primetio sad ovu utakmicu, cumo do Lologa preuzmi stan ispred njega, brate. Pa, Alex, stvarno mu nije to karakteristika, yes. Njegova da je Maudololo staje ispred tebe. Znaš da bi bukvalno, ja bi stvarno
pokušao bi ovo, ali pokušao bi prvo na ABA ligašku utakmicu i mislim da bi palio. Ja bi radio Frank da bude primarna petica, Smiley u padu forme, ali bi ga stavio da menja Franka, Kaboklo bi igrao na 4. To smo već pričali, ali Kaboklo bi mi bio 4. Balša ti otpada. E sad, to sam teo ti kažem, sad mi je znak pitanja što pa Balša nema šansu uopšte. E, ali kada završimo s Kaboklo, dobar, će da ne skačemo od temu posle, mora kažem još nešto za Kaboklo što sam primetio ovu utakmicu. Brate, primetio li si ga koliko je on željan da šutne trojku, brate? Nekoliko put je na sad protiv Armani prazno sve u reket. Partizanovi igrači petorica u kojoj na trojku stiv. Obezno je on tad u petorku. Dešava se iskamino, prazno. Jednom iskoristio Aleksa, vide da je prazno sve i ode na zicer. Protrčao samo uze da loptu i projuri. Ali brate, na koliko mali prostor su ni svi petorica stoji i čekam ga da ga šutne. Koji će ga prvi uhvati da ga šutne. Samo što ne krenu. Prazno, prazno, sve prazno dole, brate. I primetio sam situaciju, jednom mi upada da Aleksa iskoristi to. To je dobra stvar kad imaš Aleksu Avramovića koji je brz u takvom napadu. Ali brate, mislim da to nije košarka kad nemaš nikog, brate, nije. Ispod 70. Ne ume jednostavno da čita on to. Opet se vraćamo na šta smo pričali, mislim šta ja pričam celu sezonu, evroligaško iskustvo. On ga nema jednostavno, a nema čitanje igre još. Ima mi neko čitanje igre najprostije moguće, koliko možda bude prosto, razumeš? Nema mi neko kompleksnije čitanje u situacije, kad trebam da se otvorim na short roll, kad trebam da utrčim, kad trebam da potražim dole loptu. Nema tu inteligenciju jednostavno. I što je najgore, mislim, dao Bog, evo, sarađuje sa Željka i daj Bože da Željko ostane sledeće godine. Da li će to da liči na nešto? Ja opet, iskreno da kažem, ne vidim ga. Ja ga ne vidim da može da pruža nešto on sledeće godine. Aj, za Franka ne mogu da kažem isto. Za Frank ako se usudi, brate, da radi celo leto i malo da ubrza. Najbolji centar Evrolige. Ne može da bude najbolji. Ja ga ali, možda, ja mogu da kažem, može top 5 da bude. Ako, e pa ajde, ja ću to pokušati. Ako hoće da pokaže želju i sve, može. Ovaj, nema šanse. Zato što ne može da ne bude u top 5 ako radi malo više, samo iz razloga, znači, opet se okrećem na to. Znači, kome nije jasno zašto ja cijela sezona hvalim Franka Kaminskog, samo nek pogleda kad taj čovjek primi dole loptu. S kojom lakoćom on dolazi do zicer, brate. Da. Ono je nemoguće, brate. Yes. Kakav zakorak ima čovek, brate, mili. Ima. I to nije nešto da ga krasi njega ceo život. To. Brate, on je na Wisconsin više šutirao. Igrao je dole, ali da. Više šutirao trojke. Pa u NBA pa nećemo da pričamo. U NBA sve je igrao stretch. Da. Dobro. Neku zadnju priču za ovu utakmicu. Mislim, generalno za Partizan bi se uvatio Kevin Panter i daj da se uvatimo za vršetka meča samo. Bolje li je nanel od Kevina Pantera napadač? a pazi, realna priča. Ne bi znao da ti odgovorim. Naneli da je bio ovde, možda biste dobili ovo. Možda. Ne bi znao, iskreno ti kažem... Falilo je vam i uključni moment i vama, čovjek. Falio. To sam teo ti kažem da ne bi znao da ti odgovorim, brate, iskreno na pitanje sad gledajući ovu celu Panterovu sezonu. Jer stvarno, kad je mu je dan i kad je ono njegovo, stvarno si u fazonu, brate, ovaj lik možda je najbolji napadač u Euroligu, ali kad mu nije dan, u fazonu si doprinese nešto u odbranu, ali si pa i u fazonu, brate, koji ti djavo, znaš, daj trgni se malo, brate. Ne forsiraj toliko. Da, i ono... Malo forsiraj. Tako da... ne znam, ali po ovu utakmicu ja te nije ni mnogo forsirao, ni mnogo ni šutnu ovu utakmicu. Ali troši vreme, brate, dok je lopta kod njega. To da. Mnogo nepotrebnih driblinga uradi, brate. Jest. Pa to ono pred kraj, vrti napad pred kraj. Kroz noge, napad pred kraj, tak. Ja sam mu fazonu, okej, ajde. A zar nije realno da čovjek uvijek istu foru radi kada mu je u ključni moment i lopta kod njega? Uvijek istu stvar radi. Da, ali gledaj ga još onaj šut koji je pogodio za zvezdu za pobedu protiv Asfal.
Jeste. Isto je to uradio i sad protiv Milano, pa protiv Real kad je pogodio šut onaj. Evo ti, on se vodi logikom, pa i protiv Monaco prošle godine, on se vodi logikom, u intervju sam ga slušao, kao, ja mogu, kaže, 50 driblinga napravim, ali ja to samo radim da dojem do svoje pozicije, znaš. I on kad dođe, ako dođe do svoju poziciju, bilo gde da igrač, on možda šutne, što je realno zato što je, ima dugačke ruke i visok izbačaj. Jeste. Nebitno što nije nešto mnogo visok, ali evo došao si do svoju poziciju ako je tvoja pozicija 4 metara iza trojku. Ne, ali, znaš, nekad mu je to pozicija, eto, u tome je problem s takvim driblingima. Jeste, ali njegova prednost u svemu tome je što ga njega zabole ona stvar da će ga promašati, da pogodi. Sljedeći put će ga uzeti opet. Da. Sigurno ako dođe do njega. No, prosto. Neće oprosti, sigurno. No, prosto. Znači, protiv Real, ja vam kažem, znači da je promašio onu protiv Real prošlu sezonu top 8, sigurno bi svi u sučelnicu žalili, ali ima ovo, on bi bio upoznan, sljedeći put ću ga dam. Da. Ako bi prožao bi ljeru, sljedeći put ga dajem, evo da vidjet ćete. Dajte ga sljedeću utakmicu, ako se jesi isto. Bukvalno. Zadnja 3 minuta. Šta se dešava u zadnja 3 minuta? Zekle Dej kakve šuteve uzimao. Jeste, neki su nepopularno bili... mišljenje, Rašon Thomas bolji igrač od Zeklede. Volim te baš takvo kakav jesi, ali za Rašona Thomasa baš. Ulazimo u nerealni segment. A dobar je Rašon Thomas? Dobar. Dobar je li joj, brat? Pošteno. Video ga je Trinki. Pošteno. Vidim te, on, možeš tu. On i Will Mosley, 4-5. Više od Ledejka Boko. Zek Ledej Lesor mog detinstva. Ne, ali pazi, stvarno uzimao je baš loše šuteve i krunisao je, to su najposlednji. Opet, i tu se slažem sa Željkom da nije problem zadnji napad, ali brate. Ali nije bilo to dogovoreno. Šta radiš, brate, naš... Aj, ne, znaš šta bi mi, bilo bi mi donekle logično da se on zatrčao, da je stao na trojku, pa ja ću ga dunem preko ruke, nego pomeraj, jedan, dva, ono njegovo baca, brate, daj je nekom drugom, brate, znači... Brate, Danilo Andjušić je išao prema klubu Partizana i ja mislim kad je prošao pored Žejka, rekao je, neko će budu utepan večer, sam je to rekao. Rekao je, pusti mi Space Song, brate, slučio mi. Ajde, ja bi radije bi ga dao Uroš Trifunović da je pretrčao ceo teren, ne pokušao. A mnogo mi žao što Danilo Andjušić nije dobio. I meni. Koliko mu krivo veš. A znaš li da mislim da bi ga dao. Znači, ljudi su mi pisali kve, na story kao kve, Andjušić bi je dao, kao tako, dao bi ku. A brate, zar nije lepše da je Danilo Andjušić uzeo šut nego ovo što je uradio Zeklede? Daj mi Danilo Andjušić od 9 metara, od 10 metara to je... Nego Zeklede je u padu sa jednom rukom. Pa bukvalno, brate. Ne kritikujem Zekledeja. Ali treba se šamaraju stranci. Definitivno smo to zaključili. Treba po neki put. Samo... Nemo u Partizana ko ovo. U Partizan se šamaraju naši. Znaš onaj klip Panter kada pali šamara Andjušiću? Kako je s njim? Eto, u Partizan to malo drugačije ide. Krivim Željka za to. Iskreno. Jer on je naviko, brate, da stranac vodi glavnu reč. Koje mislite u Fenerbahče, Kenan Sipah je vodio glavnu reč. Pa nije nego Bogdan Bogdanović. Ekpe Judo Peru Antića. Pero Antić pogotovo. Pero Antić mi, brate, deluje kao da vodi neki makedonski kartel. Iskreno, brate. I tu završavam. Strano je bilo što drugo da kažem, iskreno, brate. Deluje kao malo jača verzija Walter White-a, brate. Hvala da, brate. Što bi rekao jedan moj drugar, za Lea Mesija, ofarba se u plavu i setuira se ceo počešmrka kokain. Kako povezana priča. Argentinac tomu u geni, bet. Toliko. Otvori računi, brate, na ostrovo. Ne prebacuje pare.
Uvijek poveže, brate, Srbija ti je najbolja zemlja zato što uvijek može da poveže svaki kriminal. Da, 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 svako može, svakog može da... Gdje bi koja kola kupio, brate? Ovaj mora da radi nešto mutno. Ili što bi se reklo, moje selo iskopao ćup. To se odmah kaj ga, iskopao ćup 100%. Te li ga iskopao, no? Iskopao ćup. Pero Antić iskopao ćup. No. Jao, Pero gostuj. Pero gostuj, brate. Da potvrdiš da su ove priče lažne. Kod nas. Demantuj. Ne bi se zabavao, brate. Doveo bi ga upravo u Zvezdinu, ja iskreno njega. Možda, možda i jeste. Brate, doveo bi upravo njega i Gurovića, brate. Doveo bi, brate, njega u studiju da ćutimo. Tu smo s Perom Antićem. Samo bi se tako zvala epizod. On priča. Tu smo s Perom Antićem. 675 Pero Antić. Tako bi se zvala epizod. Ne, 675 Pero Antić priča. A mi, brate, ko Milomir Marić, dobro je 675 i tu je kraj priče naša. Reći, ovo je nova epizoda 675. Pero, pričaj. Prvo, momci, ono što ste pričali nije lepo. Boce, digni se. Boce, stani. Boce, stani. Ti si prvi krenuo da pričaš. Aj, sklekuje da reši. Aj, pet skleka i ovo ko ti stavi. I udari se. Drugo, ja ga poštujem. Ja ga poštujem, ti ga ne voliš, ne znam što. Ja krećem da obješćam. Ma ne, već čika Pero. Nisam te pitao. Čika Pero. Pa kako da mislim? Pa sigurno mu Pero neću kažem. Ne smem to da mu kažem. Čika Pero. Bata Pero. Ne, Bata Pero. Ne, be, brate. On dobro otvara kont. Nisam to mislio to zbog podka, smo se zabavali. Ne. Moram tako to kao fazon. A mu oko gleda. Sedi. Sedi ćuti. Jao, brate, dobar je Pero Antić, pozdrav za njega. Sve najbolje, Pero. Pa normalno. A, nadamo se da ovako je, da ovako isto mirno je sedeo Zekle, da je pored Danila Andjušića. Jer je zaslužio. Da. Zaslužio je da stoji mirno. Sedeo popišan. Dok Danilo Andjušić stojao ispred njega, brate, i objašnjavao mu ko je on. Mm. I to vam je to. Partizan opet gubi neizvesnu završnicu. Ja negde, moje nade su da će te neizvesne završnice da se vrate. Daj Bože kad treba. Ali, nešto, ne vidim da će se to desiti u Euroligi. Dobro, generalno, generalno kad pogledaš, da, iskreno, kad pogledaš raspored ljudi koji jure Partizana i sve to, ja mislim da Partizan ima najveće šanse da upadne kod deseti. Raspored je lep. Slušaj. Padamo ko osmi. Teško. Mnogo teško, to sam teo da kažem, da stignu do neko deveto mesto. Jer jevi ga, tu su sad svi ostali. Zvezda može da pomognu u sljedeće kolo. Ma Real padu u s Makabi. Real padu u možemo da pomognemo s Makabi Zvezda. Pa možete, pa igrate kući. Ne, s Makabi su uvijek igra kući. Makabi ga kući. Makabi su uvijek igra kući. Samo Teo da zaigra. I već da mu kaže, otvaram ti desno. A koje Partizan gostuje na Barcelonu sljedeće kolo? Da, da, da. Dobijemo. Dva je za Barcelona. Dobijemo. Veselići kada je boli ga noga. Daj mi tog Viljana Henga. On u formu, Frank, brate. Veseli trenutno najbolji centar Euroligi. Dobro. Dobro. To drugi je najbolji. Drugi sorry, najbolji. Ja bi ste bili Vesel, bro. Ali stvarno na upaklenu formu nekog utakmice. Jeste, jeste. Odličan je. Brate, koliko tom čovjeku odgovara pozicija 5, znači uf, nemoguće, kako uf ga je pronašao Željko, brate, mijeli. Uf, brate. Došao je i Željko mu je samo rekao, da be 4. Koje su te gurali tamo da igraš u Ameriku? Ti si petica, brate. Brate, kod Dule Tavašića sam igrao na 3, pošalji poruku na Dule Tavašića da ništa ne zna. Daj mi telefon, ja ću mu napišem. Koje si me gurao na 3, jebem te usta. Generalu moj.
Ne, šalimo se, ali stvarno... Ne, tad je bio stvarno dobro rješenje u Partizan da bude na 3, realno, jer su Roberts i Marić bili dobar i, tandem. Da, i plus je bio mlad, znaš ono, doveli ga, ne znam koliko je godine imao. I nije se li bio šutevi oduzima, brat? Jes. Nije se li bio oduzima šutevi, pogađao ih baš zbog to što je imao samopouzdanje. Da. Ali sad je pet, brat. No, do. Sad je prava petica, ono, top petica. Gledaj, ne sad ovu utakmicu, prošlu s kim je Barca igrala, nešto sam malo uvatio, nisam celu utakmicu gledao. I lik, ću probam baš da ubacim to zakucavanje iza nas dok pričamo. Nešto, neka polu kontra, a on iz dotrčavanja ide, brate. I spusta mu neku loptu, na slobodno bacanje ga dubija, znaš i kako je naskočio, brate. Kako što uvijek naskoči. A neko, brate, protrča ispod obručuna, business decision, protrča samo. Da, je smrši za kako ga zakuca, brate, ja gledam reko, to ti je... Te, a lik je sad već u godinama, da jesi nešto ima. Jeste, ali to ti ubedljiv igrač na kog se najviše sklanjio. Da, da. Zato on nikad da. Nema neki ubitačan po... Mislim, ima, da nema. Ali i on ima priliku na svaku utakmicu da stavim posljedno da se sklanjaju ljudi, brate. Gde će uhvatiš onom, brate? Ruke ogromne, brate. Evo, poslednje vreme baš, ali eto, kome se, na primjer, Matijasu se ne sklanjaju. Tako Matijas vata po drugi put, vata po Lijeja. Prošlo kolo protiv Real. Ukuca ga, brate. Matijas se ne sklanjaju i Bolonboy se nikome ne sklanjaju. Da, da. Bolonboy nas svi skače, brate. Pak, uspe. Dobro je bilo prošlo kolo, zanimljive utakmice, fino je to bilo za pogledati. Aj kad smo kod Barsu, prvo bi se za to uvatio, za Valenciju, Barsu, za Kalinini komentari oko suđenje. Odavno smo planirali da iskomentarišemo malo suđenje, pa sam mislio ja sad ne. Malo samo da se zakačimo. Ja ne, zakači se. Koje ne? Neću ja da komentarišem suđenje. Pa koje, čuli si izjavu Kalinini? Ne. Nisi čuo? Nisam, vidio sam da se šeru, ali nisam pogledao. Rekao mu sudija, ako budeš nastavio da se buniš, neću više ništa sudim za tebe. Ceo meč. Ne zavoj. Da, vedno. I Akalin mu rekao u fazonu, brate, da li si mi to rekao, sad ću javno da kajem posle šta si mi rekao. I onda je izašao pred ovo da kaže. Tu priču su ispričao. Meni mi je to baš nerealno da se desilo. I meni mi nerealno to, brate. Nekako mi iz rubrike nije se desilo. Pozivamo Nikolu Kalinića da potvrdi. Ne mu je to. Ne, pa što nije Kalinić. Šalim se, vre, nije to vam pos. Al, brate, ne znam. Ne, mnogo se priča, hoću da kajem, mnogo se priča o suđenju ove godine. Što su oni toliko zaštićeni, be, brate, tako ono što da kažu igraču, be, brate. Ne znam, pa da upravo to, smelo, pa upravo brate, to, upravo to. To su, ne znam. Pozivam Zvezdu da igramo u Fibinu Ligu šampiona sledećeg godine. Pozivam i ja Partizan. Možda spojimo to. Ajmo to najelitnije takmičenje u futbolu. U košarci. Oni će se nešto spaviti sa Eurocup se priča. Ali to o tom potu. Mira se ulebi FIBA. Pa da. Da. Brote, da li je moguće? Znači, baš mi onako... A ko je sudija? Javor. Reče mu ime. Reče mu ime. Nije Javor. Ne, ako je Javor, se... jasno mi. Nije Javor. Neko drvo Javor bukva i tako to. I takvog lika, brate, Partizan poziva da sudi finale ABA ligi. Ko je rekao na Kalinića? Nije on! Ti sad puštaš priču, upacujem Kalinin klip i ono, audio prebačen kako ti govoriš Javor i onda nastavlja Kalin. Neće valjda, dozvolimo to da sudi, daj tog Iliju Beloševića, brate. I Nedovića da to se sve. To bude okej. Okej, sve raš. Ali bitna pobeda Barcelone za Partizan. Da. Da je Partizan dobio. Da se Valencija, brate. Da je Partizan dobio. Ne da se nikako, brate. Iznenađenje za mene Efes što je dobio Bayern, iskreno što ga pregazio. Tamo ne kajem što ga izgazio. Ne pa da se ni Efes. Pa i za mene iznenađenje, pravo ti kažem, jer baš što je... Što se ponisao ne dao. Al Francisco ga nema, naš. Al bilo je baš... Mnogo nedostaje, brate. Da. Koliko se vidi onda nedostaje. Al baš rutinski su izgazili, brate. Baš onako, ono... Shane se vrati, brate, u foje. I Will. I Will. Lego Will je... Pa on... Will je... Ne bi igrao Francisco. Igrao? Igrao, a, što sam ja mislio da nije, brate. Gledao sam... E pa, on, gledao sam i taj meč malo pre nego da krene Zvezda.
I nisam ga video, pravo ti kažem. Ali Lučić isto dobro odigrao. Lučić 5 od 5 trojke. Ali džab. Lučo, vraćaj se. Sve ti je obručno. Nema šta da bude. Ima Real taj prljavi gen, odmah tuča se neka izaziva kad su seriju poraza. Ma je, vidjeli bi... Ali tek što udari Gudurića? Kakav lik, brate, ma koji ga udari ili ga šutnu, brate, s nogu, brate. Upravo. Još kao gleda ga to, brate. Glupo, brate. Mnogo glupo. Mnogo glupo ponašanje igrača. Real, realno pričano povezanje pad sa padom forme Kampaca. Jeste. Jeste. Tavares je loš, realno je loš. A nije sad loš, ali dobro, nije, on... nije ono što se od njega očekuje to. U Real. Ali je lik stariji lik već, koliko ima, 35 godina ima već. Jasno mi je i to. 3-4. Jasno mi je i to, neću da grešim dušu, neću to da ali, mu oduzmem. Ne, hoću da kajem, Real ne dobija više od, mislim, verovatno će da dobije od starci kad treba. Normalno. Ali sad trenutno ne dobija. I ja tu imam problem, ono što pričam uvek, tu je moj problem sa Džananom Musom i Hezonjom. Tu je moj problem. Sad oni dvojica treba da povuku. Oni su povukli. Sad su oni najbolji trenutno u Real. Ali Real ne pobeđuje. Tu je moj problem s njima. Da, ja mislim nikakav problem oko, brate, pošto... Lično. Lično oko ti momci, ali to im nekako fali, brate, da budu ono bomba, brate, da budu dva najjača beka, brate, u... Ha, dobro, nije da, back season, je... ali duo najjači. A možeš back da igra. Pa možeš back da igra. Ali duo najjači. Prozva smo ja i moj drugar Luka Olympiakos i on veza 5 pobjede, posle to. Reče, meni će me prozivam svakakvi, ona dva debila li će nas prozivati. Mrcokas priča na grčki. Sad će vidite, brate, sad gasim sve. Daj mi tog luksik. Olimpijako stvarno, stvarno u opasnu formu, brate. Jest. Vezaše sad, vezaše, rekao smo i za vezaše 5 pobjede, da se ne ponavljamo, ali... E, ali stvarno, teo sam da kažem, jako Alec Peters lošija utakmica od njega, mnogo je konstantan, brate. Da, da, ali mnogo brate, meni je zanimljivo što su oni bez Milutinova sve vreme. To. Ali došao je Shaquille. Shaquille McKissick. No, ga ne volim, brate. Baš mislim da je loš igrač, ne znam što. Ne znam što, nije mi nas u srce. I na kraju, sad kad se sve svede, na kraju će si Olimpijakos ima neko si se umuvao tu u prve četiri. Da imaju prednost domaćeg terena. Ma pao je ljudi moji, koliko god loše ušao u Euroligu, je već opas. Znači, koliko su defanzivno oni dobri, brate. Jeste. Ja mislim da su negde treći kao po defanzivnom ratingu, ja bih stavio možda za najbolju defanzivnu ekipu cele Evrolike. Jeste. Timski su dobro defanzivno, ali su i pojedinci dobro defanzivci. I Mitoglu i Grant. I Grant je najbolji defanzivac sa Evrolike. To garantujem. Tu je Tomasa Volkapa. Poslužio bi se. Ne bi stavio sa Tavaresa u priču. Preče bi stavio Lesora u priču. Pa za ovu sezonu da. Preče bi stavio Lesora, ali kad bi se ja mogao da dodelim nagradu, dodelio bi Grantu. Ali eto tih, spomenuo su i 3-4 igrača, 2 su ispanete Nikos. Da. Znači, nema šta, brate. Tako da... Dobri Grci. Nezgodni su. Nezgodan je i Fenerbahče. Jeste. Koji je u seriju pobjeda. Isto takođe. Ali, šta je tu bitno? Sada Fenerbahču dolazi Valencija. E, to je bitno za Partizan. Je li obrnuto možda i Valencija dočekuje da Fenerbahče, ali nebitno je skroz, bitno je za Partizan da taj duel će da bude sad. Da. I Partizan može da odahne i lagano da izgubi 30 bar sa Šalps. Neće. Će se nosi, se drži. 3.5 četvrtine, bum! Ej, ali sad kad smo kod Barsu, brate, kod Barsu smo već 10 minuta u nekoj roku sveselo. Da, nego, vrti se sve. Puma. Pričamo za Partizan Barsa, naredna utakmica, i tu očekujem klasika da se upali, brate, ovaj mali Lapro. On
Generalno voli Partizan. I Partizan i Zvezdu voli. Voli da odigra, brate, protiv Belgrada. E, za njega se sećam se, i bila je neka priča da će da dolazi prošlo leto, kratko to, nekoliko dana, sećam se, bila priča. Za Zvezdu baš je priča da je potpisao. Da, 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 priča je bila je za Partizan, pa za Zvezdu, pa potpisao, pa nije, pa o, perfektan igrač, ja mislim, za Partizan. Eto. Da, Partizan treba takav igrač. Takav bi se uklopio, igrač, brate, da. Ko šlag na tortu, ali... Višnjičić. Samo da kažem, to mi palo na pamet. Zanimljivo će da bude Virtus Real. Oće. Da vidimo da li, stvarno, da li će Real da izađe iz tu krizu. Real ne može da ne izgubi prvo mesto. Ne može da ga izgubi. Pa ja, ne može. Mislim da će ga zadrži, brate. Bukvalno im treba tri pobjede da ga zadrži. To. Će iskukaju negde. Ali ovo... Ali će izgubi u Remu. Ovo mogu čisto će izgubi. Pa pazi, Virtus je sad izgubio od Olympiakos. Ali Virtus je mnogo nezgodan u Italiju, brate. Da, u Grčku, ali mnogo su nezgodni. A Virtus je imao je taj pad i zato je pao, zato što su se ispovređivali mnogi, pogotovo Šengelija se povređuje. Da, da. Sad su opet svi tu, sad mora malo obazrivije da se gleda na tu ekipu, brate. Da, da, definitivno. Sad su opet oni tu. A prekaljeni su, mnogo su prekaljeni. Jesu. Barem dočekuje Žalgiris, ne dobra veza Partizana, jel s tu pobjedu ako Partizan izgubi Barcelona, može se izjednače. A nije dobra veza ni da Efes ide na asfalt. I oni jure. Ajmo asfalt. Ajmo asfalt. Možeš ti to. Ali, nešto će da dobije Partizan u duelu Baskonija-Milano. Ili će da stignu negde ili će ovo. Zvezda će to komšijski da pomogne, to mi dobijemo Makabi. 100%. Wade Baldwina, ne znam ko će ga čuva, ali će dobijeti. Teodos će bude MVP kola. A Fenerbahče Valencija. Bitno, rekli smo već, najavili smo. I Olympiakos Panathinaikos. Slukas ide u ovu, ne znam šta je njihovo, njihovo je mir i prijateljstvo, ovo je ovako. Da, da. Ide da bude neprijatelj. Uf. Da li će se bacati svinjske glave na njega? Može. Ko na Luis Figa. Što da ne me, brate, jebi ga, sam izabrao taj put. Ali dobro. Vidit ćemo, ima još šest kola, pratimo taj Partizan da vidimo da li ima šanse, da li će da se umuva tu, ili ćemo da držimo epizode po desno. Ne, okrećemo se mim, total mim sezonama. To mim sezona. Pustaju se samo priče. U ovu epizodu smo odradili malo ozbiljnije da budemo kao ozbiljni. A dobro, pa al, ne, mi smo u fazonu da ne nalažu fazoni da ih, da mi... ih silujemo. To kad dođe. Neće. Kad dođe, brate, ko prošlu epizodu, brate. Prošlu epizodu smo mnogo Kenjali. Prosramo se. A ljudi kao Kenjate još malo. Ej, ljudi su isto tražili da, da naše ekipe prokomentarišemo na fantasy, tako da možemo... Neću ovu sigurno, brate, kude je veza dobra kola i sad kad sam odigrao loše. Možemo da prokomentarišemo ovo kolo, što da ne. Neću, brate, ja sam, ja sam među 20 u našu ligu isto. A kad kažem našu, mislim na 6.75. Ozbiljno? Pa 30 sam tako našao. Ovo je! Nisam dao 22, dao sam 30. Ja sam, brate, bio sve vreme do sad dobar i sad ovdje, sad sam pao i sad će komentarišati. A ti, brate, bio si mnogo bolji od mene i opet me nisi stigao na tabelu. Ma kude sam, kad sam bio mnogo bolji od tebe? Pa sad ovo kolo. Pa bio sam, ali ti mi bežiš 200 bebato. A ono epizodu govori 130 mi bežiš samo. Pa to bilo pre 5 epizode, brate. Ne, prošle epizode si mi to rekao. Ne. U stvari možda. Dobro. Proverite. Ajmo da vidimo ko je pobednik našeg kola. Kola 28. Radomir Đorđević i Kari Pešić, coach ekipa. Opa, novo ime. New name. Na centru Mustafa Fall. Sammy Ogele, Nigel Hayes-Davis i Shavon Schiltz. Taj neki trio iza Mustave Fola. Kapiten Shane Larkin. Kako pogođen trener. Tomislav Mijatović trener, dobro. Jagodo Šantoš Mateuš, šesti igrač. Wade Baldwin sedmi, Alex Avramović osmi, Nils Giffey deveti, deseti, ne daje. Lepo, čestitamo pobjedniku ovog kola i okrećemo se tabeli ukupnoj. Ukupan zbir
A ja ću smo facu. Donji Dejan pada. Donji Dejan na poziciji Beris. Donji Dejan na poziciji, da. Čujemo se na LinkedIn. Showtime i Milan Jovanović, pozicija broj 3, vraća se u top 3, Showtime. Ajo Hart, ta neka 12. pozicija. Konstantan? Konstantan. Ne pada. Nemoguće, čovjek je 12. već duže vreme. Beži mu 11. malo, beži mu i 10. malo. Ako uđe u top 10 će osvoji. U sljedeću. Či osoba. To garantujem, brate. Pa koja mu beži, bevej? Znaš koliko mu beži? Koliko? 300 boda. Prvi. Stižite. Ti znaš da bata sad kad se upali. Stiže. Evo ga, traži nešto, eksperimentiše i on dosta. A mora. Eksperimentiše i on dosta, vidi se da je u problemu, brate. Sad ga je zabao Wade Baldwin tu, da je upao neki drugi u prvu petorku. Pričavili bi i Lionheart ne pada. A, dobro. Prokomentarisat ćemo naše ekipe drugi put. Kad bod se bude prošao bolje malo. Ne, nisam loše prošao, 113 boda sam uzeo. Ali umem da budem, bio sam mnogo bolji u prethodnim kolima. Može prethodne kola, prethodne ekipe. Da... Reći ćemo Lukinu ekipu. Lesor na centru, Shields i Grigonis tu, brate, i Aleksa Vramović i kapitan Cody Miller McIntyre. Ja sam teo da mi Faku bude kapitan. Ah ti Bugari. Duško Ivanović, trener i klupa loša, ali opet dobio si nešto. Alfa, Dijalo, Kampaco, Strazel. Dino Radončić, Krešimir Nikić. Dino, gde si, brate? Brate, bilo nešto nemate, se izgubi. Nemate u 12. Nešto se izgubi. Ajde će kažemo i moju ekipu. Ajde, brate, moja ekipa, ekipa zvana jako loše. Zato što sam odlučio Tibora Plajsa da stavim na centar. Ali dobro, on je dobro polarizio nekoliko kola. Jeste. Lionheart ga je stavljao. Lionheart ga je stavljao. Na beka, ovamo smo bili Roland Smith i Sammy Ogilvy. Roland Smith, ja mislim da nije ni igrao, brate. Mike James, Wade Baldwin, to mi je standardna dvojka moja, ja to ne menjam već. Kahudi, ja sam ubacio poslu umjesto njega, nadao sam zinašće da on, ni on nije igrao. Ajde, završi. Duško Ivanović, trener, dobio sam mnogo često igrača, to je bio Kenan Evans. Ne daje, Kahudi, Obst i Butkevičius. Butkevičius mi je standardan isto. Misliš Butkevičius? Butkevičius, da. Butkevičius. I to ti je to. E, a koliko imaš boda za sastavljanje ekipe? Za sastavljanje ekipe. To je moje, na to sam trenutno najviše ponosan u fantasy, to mora da se ishvali. 110,1 ja imam. Ja sam imao pre, ajde to ću možda i da proverim kad editujem, ali sam imao, sećam se da sam pao bio na 98 u jednom momentu kredita. Znači s 98 sam sastavljao ekipe, sad sam na 110. Bravo, mister. To je moj uspeh ove sezone u Euroleague. Jedna jako emotivna priča od strane Luke. Znači, publika... Kako je uspeo se zove publika ova priča? Plače, producenti plaču dok jedu... Lionheart pada. Ne, Lionheart konstantan. Ali dobio sam ga u našu ligu. Nisi. U 6.75. U 10 si ga dobio, be, brat. On 185 boda imao. A ja koliko sam ga imao? Koliko si? 185. E sad će baš proverimo ko je pobedio, brat. I tako vam se boostuju minuti u epizodu, otprilike, to tako izgleda, brat. Dok mi proveravamo naše neke nebitne stvari. Mi si privatno završavamo obaviz. Sad će Luka izađe da plati račun i ja ću sedim sa mnom. I kriju, brat. Gianni Basket. Number one. Bravo, majstere. A Pepi drugi. Petrući, moj brat. Izlazi iz zone sumraka. I to bi bilo to. To je to. Lajkujte ovaj video, komentarišite, pišite ona dva debila, pišite i ona dva majstora. Pišite i ona dva padeža. Pišite sve što vam je na umu, što na umu, to na drumu. Mi se trudimo da sve odgovorimo. Najviše volim kad napišete najbolji podcast ikada. Ja najviše volim... Jer to jeste tačno. Ja najviše volim kad napišete... Najbolji podcast, toliko i toliko padeža. Jer ja ne znam koliko padeža ima. Realno. Prebrojite padeža.
I to? Subscribeujte se. E, da. Udarite zvonce. Neka zvoni. Imate nas sad svugde, opet, znači da ne zaboravimo, Spotify, Deezer, Deezer. Apple Podcasts, Google Podcasts, a znači, gde volite da gledate, mi smo tu. Da 20.000 pratioca smo stigli, što bi rekao LeBron. I što bi rekao LeBron. Hvala puno, idemo na 30.000. Idemo. Šta? Idemo dalje. Idemo dalje, nastavljamo. 10.000 subscribera nismo stigli, možda stignemo posle ove epizode, zato se subscribeujte. Vi se pobrinite za to. Zapratite nas na TikToku, na Instagramu, svuda nas zapratite. TikTok, Rotu 10.000, zapratite Twitter. Zapratite Twitter, krećemo. Krećemo. Krećemo da radimo. Uđite na Discord server, ne obećavamo ništa, ali tu smo. Tu smo, tu, za to imamo planove. Znači, mi smo pokrenuli sad mnogo stvari i imamo planove, a to polako će da krene da se realizuje. I to bi bilo to. To vam je to. Do sledećeg viđenja. Doviđenja, prijatno, čao. Ćao. Ko 175 pomiriši. Pomiriši.